Znate i sami kako je krenula ova priča sa infekcijom COVID-19. Lokalna samouprava je praktično prva preuzela korake, najpre na, kada pričamo o vakcinaciji, na organizaciji vakcinalnih punktova, a zatim je i logistički i materijalno i na, i u kampanji. Svi smo zajedno odavde, pre svega iz tima za vakcinaciju, Bojan Ranđelović i ja, učestvovali u ovoj priči i non stop smo u komunikaciji sa Domom zdravlja, opštom bolnicom Pirot, tako da pratimo situaciju. Stvarno smo dali sve od sebe. Na poslednjoj sednici Saveta za zdravlje, koja je održana 12.7. ove godine, upravo jedna od tema nam je bila kako promovisati, odnosno kako podsetiti mlade ljude da su oni sada na potezu i da je vrlo važno da se i oni vakcinišu. Preplavljeni smo morem informacijama, stalno je oglašavanje i na vestima, znači praktično svuda i na internetu o situaciji kakva je trenutno. Ona jeste za sada dobra, međutim nesigurna je i mi sami smo svedoci porasta broja zaraženih iz nedelje u nedelju. Na republičkom nivou to je već 500 zaraženih dnevno i to negde treba da nas opomene i to nas upravo vraća na onu priču stručnjaka da će situacija upravo biti takva i da će se u narednom periodu očekivati porast broja obolelih. Borbu sa virusom mi možemo da dobijemo jedino vakcinacijom. Na Lokalnom savetu za zdravlje smo svi podelili ideje, mišljenja na koji način da se približimo mladima, kako njih da pozovemo da se odazovu u što većem broju i tada smo osmislili jednu reklamu, da tako kažem, odnosno poruku mladima i ta poruka će dva meseca biti emitovana i već se emituje na elektronskom bilbordu u gradu i mislim da se tu jasno date poruke da trka sa virusom traje, da virus ne posustaje, on je tu, pitanje kad će napraviti veliki problem, već imamo iskustva, prošli smo sve one talase i prosto očekuje se na jesen da brojke budu mnogo veće, a period, letnji period, ovaj period, jul, avgust je bio idealno vreme da oni koji se nisu vakcinisali da se jave na vakcinalni punkt i da dobiju vakcine. Međutim, stali smo, kao što se i u celoj, ili tako, Republici dešava, prosto smo se mnogo opustili. Mi imamo nešto više od 50% vakcinisanih građana, to nije tako loše, ali je nedovoljno za sticanje kolektivnog imuniteta. I upravo nam je bila ideja da ovih meseci, letnje mesece, iskoristimo kada su i mladi tu, kada su studenti tu, kada su đaci tu, kada su ljudi na godišnjem odmoru, da ih nekako motivišemo da se odazovu i da se vakcinišu. Potom smo napravili sazvali jednu konferenciju za medije. Prosto smo hteli da naši sugrađani čuju iskustva naših ljudi koji su preležali koronu, kako su se oni borili sa tim, a sve u cilju da ljudi opet stanu, da razmisle i da sami donesu zaključak da li je veći rizik vakcinisati se ili oboleti. Za sada nema nekih pomaka, mi stalno smo u kontaktu sa ekipom Doma zdravlja koja radi na vakcinalnom punktu i otprilike njihova priča je da dnevno možda ima 20-30 onih koji se jave za prvu dozu, druga doza, revakcinacija, to već teče ustaljenim tokom, ali to je ipak malo, iskreno rečeno, ja sam očekivala da će ih biti više. U međuvremenu šta se desilo da je vakcina odobrena i za decu od uzrasta od 12 do 15 godina, informisala sam se kakva je tu situacija u gradu, u školskom dispanzeru. Tu sada stoji preporuka pre svega za onu decu koja boluju od hroničnih bolesti i koje imaju narušen imunski sistem, da ta deca uz mišljenje subspecijaliste, odnosno lekara koji ih leče, a to su naša deca koje se uglavnom leče na dečoj internoj klinici u Nišu, oni bi trebali da imaju, znači, praktično saglasnost, odnosno izveštaj lekara koji ih leči. I kada sam pitala, pripremajući se za ovaj intervju, da li je bilo zainteresovanih roditelja, kažu da ih je vrlo malo. Čak i ona populacija od 16 do 18 godina uzrasta koja pripada školskom dispanzeru, nije ih bilo više od 20 koji su primili vakcinu.
Negde imam utisak da mi kao narod sve nešto čekamo da vidimo i osjećam da kad krene problem i kada bude mnogo veći broj obolelih, da će negde tada interesovanje za vakcinaciju porasti, što na kraju krajeva bolje ikad nego nikad, ali opet naglašavam, ovo je bilo idealno vreme, ovo leto, da se stekne imunitet protiv virusa. Jer delta sloj jeste dominantan, on je tu, niko praktično ne može da predvidi kakva će situacija biti od jeseni, kakav će to talas biti, ostaje da vidimo.